Na društvenim mrežama pojavio se komentar koji objašnjava kako bi tekla imunizacija u Srbiji da je predsednik Boris Tadić. Srbija je u samom vrhu Evrope po broju vakcinisanih ljudi protiv koronavirusa. Međutim, na društvenim mrežama pojavio se komentar koji objašnjava kako bi se sprovodila imunizacija da je umjesto Aleksandra Vučića predsednik države Boris Tadić. Realno da je Tadić predsednik, bio bi vakcinisan samo Nebojša Krstić, napisao je korisnik društvene mreže Twitter.